Ja, je la moguće da ne mogu da spavam sa devojkom, car hoće da spava sa Sandrom, pa pravi haos jer mu se na putu našla ona i pokvarila sve planove da li će ipak zajedno utonuti u san. Nakon završene emisije Pretres nedelje, Filip Car i Sandra Čaprić su krenuli u potragu za krevetom u kom bi mogli da spavaju zajedno, ali im je Olga Margitić pokvarila planove. Prosto neću da spavam u tom krevetu, vikala je Olga. Neće da ne bi spavala pored tebe, dodala je Čaprićeva. Ne mogu ja da vadim ove krevete, ovaj ovde, onaj tamo, rekao je car. Hoću ovde gde su mi stvari, rekla je Olga. Jel moguće da ja ne mogu da spavam sa devojkom, bunio se Filip. Devojko, ti si retardirana, dobacio je Sale. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.